U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je, i da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je, i da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je, i da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je, i da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je, i da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da
šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je. I da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je. I da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je. I da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i kompletno. Ja verujem u moć, mnogo veću nego što sam ja, da ona teče kroz mene svakog trenutka, svakoga dana. Ja sam otvorena za mudrost koja je u meni, jer znam da postoji samo jedna inteligencija u ovom univerzumu. Iz ove jedne inteligencije dolaze svi odgovori, sva rešenja, sva isceljenja, sve nove kreacije. Ja imam poverenje u ovu moć i inteligenciju, jer znam da šta god da mi je potrebno da znam, otkriveno mi je, dato mi je. I da šta god da mi je potrebno dolazi do mene, u pravo vreme, na pravom mestu i pravim redosledom. Sve je dobro u mom svetu.